Obojkašice jedinstva stigle su u švajcarski Neuchâtel gde i sutra očekuje revanš utakmica CEV Kupa protiv ekipe Viteo Snuk. Iako se mnogi prethodnih dana u srpskoj javnosti i uopšte u odbojkašnom svetu bave kalkulacijama i kažu da su jedinstvu potrebna samo dva seta, što jeste istina za plasman u polufinale, Obojkašice jedinstva ipak su na oprezu i govore da sutra idu na pobedu, da neće da razmišljaju o dva seta, a mi smo kao i obično razgovarali sa njima pre početka treninga sa Milicom Medved kapitenom, sa Mario Miljević i sa trenerom Jovom Cakovićem, pa predlažem da ih poslušamo. Očekujemo težak meč, naravno na gostujućem smo terenu, znamo da nam je potrebno samo dva seta, ali sigurna sam da će moja ekipa dati maksimum i da ćemo ući potpuno koncentrisano u ovu utakmicu i da ćemo ići na maksimalnu pobedu, tako da nadam se da ćemo uspeti da obezbedimo plasman u polufinale CEV-a. Ne zanima nas dva seta, zanima nas tri. Drago mi je što smo ekipa u jakom dobrom ritmu, što smo pokazali u domaćem prvenstvu, tako da sutra idemo na maksimalnu pobedu. Raduje me pristup ekipe moje, raduje me poslednjih dana, raduje me treninzi, kako se ophode, kako treniraju. Mi sutra nećemo kalkulisati da se bavimo koliko se to nam potrebno, već ćemo ići na pobedu i tako jednostavno razmišljamo. Dakle, sutra ih očekuje još jedan prepodnevni trening, a onda od 19 sati i 30 minuta revanš utakmica i prilika za još jedan istorijski uspeh od Bojkašica jedinstva, plasman. Nadamo se da sutra slavimo, u stvari svi, plasman u polufinale CEV Kupa. To ćemo saznati već negde oko 21 sat, 21:30, tako da bodrimo od Bojkašica jedinstva i veliki pozdrav za sve gledalce radio televizije Stara Pazova iz Neuchâtela iz Švajcarske.